Blagi vlažni jeseni pogoduju razvoju rđe i pegavosti lista. Sa prolećnim porastom temperatura, pšenica počinje svoj intenzivni porast. Tada se povećava i rizik od bolesti. Upotrebom proverenog fungicida onemogućavate razvoj bolesti. Na ovaj način štitite listnu masu pšenice, a tako i vaš prinos. Pravi izbor je Falcon Forte. Falcon Forte sprečava širenje rđe i pegavosti lista, a suzbija je prouzrokivača pepelnice. Kompletno rešenje za bolesti lista pšenice sa tri aktivne materije. Za prvi tretman pšenice i sigurno proleće.